Krah jedne porodice desio se pre 20 godina. Kako je on izgledao, gledali smo proteklih 5 dana na malim ekranima. Serija Porodica definitivno je uznemirila duhove prošlosti. Na seriju gotovo svako ima komentar, ali je i dalje nejasno da li se scenario poklapa u potpunosti sa istorijskim činjenicama. Da li je baš sve tako bilo i kakvu su ulogu imali mediji tokom hapšenja Miloševića? O tome ovoga jutra razgovaram sa bivšim direktorima radiotelevizije Srbije Nenadom Ristićem i Aleksandrom Crkvenjakovim. On će nam se uključiti putem linka. Gospodin Ristić je ovde sa nama. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i vama, gospodine Crkvenjakov. Jel ovo moje parče stola? To je vaše parče stola i vaša stolica. Dobro jutro. Odavno nisam sedao na barskoj stolici. Pa evo sad prilika. Možete li? Probat ću. Vidite, još se malo i okreće. Dakle, dobro jutro i vama, gospodine Crkvenjakov, još jednom. Evo, gospodine Ristiću, jeste li gledali seriju? Nego šta sam? Nego šta ste? Ne samo da sam gledao, nego i pričao sa komšijama, i učestvovao u razgovorima, i polemisao. E, pa sad ćete sa mnom da razgovarate na tu temu i sa gospodinom Crkvenjakovim. Znate šta sam htela odmah da vas pitam, što me onako kopkalo sve vreme? Da li lik kojeg igra Ljubomir Bandović, da li je taj lik izmišljen ili vi nekog prepoznajete u tom liku? Taj lik ne samo, ne znam da li je izmišljen, ali on nije televizijski lik. On je sniman u televizijskom ambijentu u Košutnjaku, ali on nije televizijski lik. Ja mislim da je to priča uzeta iz neke druge redakcije. Čini mi se iz politike. Evo zašto mislim. A zašto, da. Pa zato što taj čovjek stalno govori, vaš otac je bio veliki novinar, vi morate da nastavite njegovo delo, onu devojku koju muči da prihvati njegove ideje. Natašu. E, to je priča iz politike. U politici su očevi bili veliki novinari. Televizija je bila još, da tako kažem, u povoju. Nije bila. A ne podsjeća vas? Ne podsjećaju vas prostorije? Imali smo čak, čini mi se, negde u prvoj epizodi, mislim da smo i lik gospodina Crkvenjakova videli, pa onda poslednja epizoda... Ne, on je unet u televiziju, on je snimljen u televiziji. Da. Ali nije televizijska priča, to vam kažem. Nije televizijska priča. To nije gospodin Crkvenjakov. Ne, nisam ni mislila. Nisam ni pomislila. Evo da ga uključimo kad smo... Gospodine Crkvenjakov, ste vi pratili seriju i da li vi prepoznajete lika kojeg igra Ljubomir Bandović? Ne. U principu ne gledam naše serije zbog... lošeg nivoa produkcije, uđem na minut, pa kad vidim loš dijalog ili loš rad, recimo, reditelja, ja dignem ruke od toga. Ovu seriju sam gledao, jer su mi ljudi rekli, ej, pojavio si se u seriji o Miloševiću. Rekao, ajde da vidim gde sam se pojavio. U stvari je uzet arhivski materijal, pa je pušten na ekrane da dočara epohu. U tom trenutku ja sam bio... volonterski saradnik radiotelevizije Srbije, znači dolazio sam jednom, dva put nedeljno da odradim dnevnik, pošto to umem da radim i tad sam umeo da radim, i da pomogne malo kući da se podigne na noge, pošto je stvarno bila urušena posle 90-ih. Nisam baš kompletno znao situaciju u redakciji, ali ovakvu pojavu kakvu imamo u seriji nismo imali. Znači, izmišljena je kompletno i što reče moj kolega Ristić, verovatno je uzeta iz neke druge redakcije, jer ako je bilo, a verovatno je bilo manipulacije medijima, ta manipulacija najmanje mogla da ide preko RTS-a, jer u tom trenutku ta kuća zaista bila još na kolenima, podizala se, nego i preko drugih medija. Zašto je, ako tako mogu da kažem, mazohistički današnje rukovodstvo RTS-a, puštajući ovu seriju na svoj program i bivajući koproducent, dozvolilo da od svog onog tereta hipoteke koju RTS ima iz 90-ih, u sav loš imidž koji ima danas, da i te, kako bih rekao, relativno svetle trenutke 2001. 2. 3. 4. kada se podizala na noge ponovo, kako bih rekao, ove ošteti ovakvim konstrukcijama i insinuacijama,
ja zaista ne mogu da razumem. A šta vam je najviše zasmetalo? Pa jednostavno takav lik ne postoji. Jednostavno takvi odnosi u redakciji nisu postojali. Dakle, to je bio jedan trenutak gde mu opet kaže moj kolega Neša pokušavao da kako tako sastavi kuću da se ne raspadne posle 90-ih. Klasična organizacija programa nije ni postojala. Ja mislim da je Gordana Suša bila nekakav mentor informativnog programa. Ona nikad ne bi dozvolila da se na takav način manipuliše programom. I tamo su radili neki ljudi sa vrlo ograničenim tehničkim mogućnostima. Znači, ono idi pa se uključi, nije postojalo uopšte. Dakle, RTS nije mogao da se uključi. U tom trenutku je u program mogao da se uključi, ne znam, direktno Pink ili tako neko koji je imao satelitski link. RTS ga nije imao. I takav lik jedan koji se pokazuje u kako se zove, u seriji, jednostavno nije postojao. Ali, kažem, ni takvi odnosi nisu postojali, nisu mogli da postoje u takvom trenutku, jer je kuća bila u vrlo specifičnom stanju. Dobro, sada ćemo onda nastaviti da razgovaramo o tome šta se dešavalo i u kakvoj atmosferi je bila kuća i u kakvom stanju. Gospodine Ristiću, šta se dešavalo između tog 30. marta i 1. aprila? Da vam kažem, ja bih prvo rekao jednu stvar još o seriji. Dobro. Koja je to zamka koja je uhvatila publiku da masovno iziđe i da gleda tu televiziju, da gleda, da u stvari da razbije ekran i da serija izađe na ulice, u parkove i tako dalje. Da li je to politika, da li je to nostalgija, da li je to patriotizam, da li je to pitanje ko je vladao Srbijom u to doba? Šta vi mislite? Ja mislim, za razliku od mnogih mojih prijatelja, da je ta zamka zvana umetnost velike glume. Velike glume. Mi smo prisustvovali trenutku kada je najmanje četvoro glumaca izišlo iz, da tako kažem, uloge i postalo ono sa Božim darom da igra to što mu je dalo. Sloba i Mira su to igrali fantastično. I verite me da oni to nisu odigrali, da su oni to recitovali ili govorili, to ne bi prešlo rampu. Taj Vujović, čini mi se da se zove Vujović koji i Marić koji igraju, su takođe fantastično odigrali. Svi drugi su bili perfektni, ali ovi su bili veličanstveni. Ja pratim istoriju velikih uloga i mislim da su oni stali u red onih uloga, recimo, koji je naprimjer, ne znam da li se sećate Dragan Nikolić kako je odigrao kod Bajića, onog seljaka, sudija pa seljak pojavio se. To su te velike uloge koje razbijaju gledalište, znate. Gledalište već svesno da prisustuje nečijem Božijem daru da nešto radi. A kažite mi, šta se... Sad sam razbio koncepciju. Niste, ne, drago mi je da ste, pošto smo govorili na početku odmah o seriji, da ste negde ovim i zaključili taj deo, a šta se dešavalo zaista između 30. marta i 1. aprila? Pa, znate šta, to je pitanje sad kakav je scenario serije. Dešavalo se ono što scenario piše, a scenario prati ovu knjigu u ovoj knjizi Čede Jovanovića, Moj sukob sa prošlošću, ima 20 stranica, koji tačno opisuje to šta se događalo unutra iz Čedine vizure, znate. I scenario to tačno prati. Možete ovo što kažu, to je negde na sredini. Tačno prati, scenario je napisan po toj knjizi. Scenarista nije mnogo lutao da traži druge, nego je uzimao ono što pratio je Čedu, znači, unutra. I dešavalo se otprilike to što i serija govori, znate, što i serija govori. Znači... Kako su pristizale informacije? Veliki problem i najveći trenutak je bio onaj trenutak
kad je stigla vest da je Sloba uhapšen. Dobro. Tu vest su spinovali u štabu, videli ste. Je li to tako bilo? To mi nismo znali. To mi nismo znali. Ali ste dobili tu informaciju, je li tako? Dobili smo tu informaciju, ali u isto vreme naš urednik, koji je bio glavni urednik tada, Petar Lazović, je dobio i signal da ne mora odmah da se zatrčava. Da ne mora odmah da se zatrčava, tako da on nije objavio tu vest. Nije objavio, nismo objavili tu vest. Mi smo u to vreme imali... Ali u seriji je objavljena. Molim? U seriji je objavljena. Je li tako? U seriji je objavljena, u seriji je objavljena zato što je scenario pravljen ne po onome što se događalo, nego što je Čeda napisao da se događalo, znate. Dobro. Čeda je tu napisao da li je to sad tačno da su oni pili toliki viski. Čeda je napisao da su pili, kaže, ne samo iz čaša, nego iz flaša. Kad je došao Čulina, ono, kaže, on je mogo da sačeka da dobije čašu, nego odmah iz flaša na tegu. A znate li vi što tu nije bilo rakije, ja vas da pitam? E sad, ako hoćete, ja mogu da vas vratim unazad, ako vas zanimaju te anegdote. Znači, Mira i Sloba, kad su ušli u politiku, to je bilo davno. Dobro. Ivan Stambolić je izabran sa sekretara gradskog komiteta, postoje veliki funkcioner i odredio je da se svojim prijateljima proslavi Novu godinu. U gradskom komitetu je naredio da se ne toči viski uopšte, nego da se uvede srpsko narodno piće, a to je vruća rakija. Kad je Mira ušla i osetila miris rakije, ona kaže, pljujalo ovde, kaže, za udara na džibru. U gradski komitet. Mira kaže. Mira kaže. A Ivan joj, ženska glavo, to je srpsko narodno piće, to je aperitiv, nema drugi aperitiv. To kaže Stambolić Miri. Miri kaže Stambolić. Mira njemu kaže, nisam ja ženska glava, ja sam profesor filozofije. Odnosno sociologije, izvinjavam se. Ovo sam pogrešio zato što je moja žena profesor filozofije. Dobro. Znam što ste, razumela sam da je... Da, da. Dakle, tako je krenulo. I tako je krenulo. Sloba nije smeo ni da pipne tu rakiju. Ivan Stambolić se dosetio i naredio da iz ormana izvade jednu flašu viskija. I od ta Sloba nije se odvajao od viskija. I nije ni smeo da pomisli na rakiju. Gospodine Crkvenjakov, nadam se da ne zamirate što smo se malo vratili u prošlost, ali evo, zapravo i pre ova tri dana tokom hapšenja Slobodana Miloševića. Dakle, vi ste bili voditelj dnevnika, uređivali. Kako je izgledao vaš rad tokom ta tri dana? Pa stvarno, očekujete posle 20 godina da se setim, ali evo, Neša vam je objasnio. Pa to je ipak krupan događaj. Imamo to spinovanje oko hapšenja... Da. Slobodana Miloševića, kada su svi domaći i strani dopisnici otrčali do Palate Pravde u Savskoj da čekaju transport tamo, kao što je Nenad rekao, smo mi preskočili, dakle, bili smo uzdržani. Ali, jednostavno, nama je relativno blizu Topčiderska zvezda i tadašnja, kako bih rekao, ne mogu kažem rezidencije, jer je čovek tada već bio privatno lice, Milošević, koji je posle gubitka izbora i funkcije još 6 meseci sedeo tamo. Dakle, mi smo jedino mogli da imamo neku vrstu komutacije, dakle, ekipe koje su trčale tamo i nazad i donosile ono što su mogli da donesu sa lice mesta. I agencijske vesti, to su bili naši izbori. A kada govorimo o toj informaciji, o toj najvažnijoj informaciji da je zapravo Slobodan Milošević uhapšen, zbog čega
je vest o hapšenju objavio B92 i zašto državna televizija nije bila prozor za tako jednu važnu vest? Čak je i za 92. demantovao Milošević da je uhapšen, koliko sam shvatila. To vam je sad sfera spinovanja i uticaja. Dakle, ako je moj kolega Coka tad bio in charge u Dnevniku i, kako bih rekao, bio politički vezan za druge strukture, sad i ja ovde pravim konstrukcije, ali pretpostavljam. Dakle, uticaj ovog kruga oko Đinđića na njega je bio manji nego na kolege iz B92 ili tako nešto. Sad ja mogu da pretpostavljam samo. Eto, tu može da bude razlika. Dakle, da je komunikacija bila direktnija između B92 i Đinđićevog okruženja nego sa mojim kolegom Cokom. Gospodine, ali, mislim, tako vam redakcije rade uvek. Dobro, a zbog čega je to bilo tako, gospodine Ristiću? Zbog čega je B92 bio taj medij? Ima više razloga. Sad, mi smo bili u pravu, vest je bila spinovana. U to vreme u televiziji Beograd bilo je nekoliko stranaca. To je znači ono vreme kad je televizija izgorela, pa je nova televizija krenula na Košutnjaku. Znači, nekoliko stranaca koja je bila zainteresovana, bili su instruktori, bili su... I onda smo mi imali neki čvršću vezu, neku sa BBC-em. Dobro. I BBC je se javio Petru Lazoviću i pitao da li RTS potvrđuje tu vest. Ovo je okrenuo Duška Mihajlovića i Duško Mihajlović mu je rekao ne. To smo mi, kaže, izmislili tu vest. Duško Mihajlović je izišao iz dogovora, ministar informacija, izišao iz dogovora, tako da ni BBC nije objavio tu vest. Objavio je Reuters. Objavili su sve američke televizije. A to govorimo o ovoj lažnoj vesti. O lažnoj vesti. Govorimo o pravoj vesti. Zbog čega državna televizija nije bila prozor za tu vest, nego je bila 92-ka. Zbog čega je u tom... Kakav je bio odnos novih vlasti prema državnoj televiziji u tom trenutku? Zbog čega je 92-ka na kraju krava bila ta koja će to objaviti? I to je izmišljena priča. Ovde za ovim stolom izmišljena priča... E, zato vas pitam, kažite. Izmišljena priča za ovim stolom od jedne profesorke. Profesorke koja, nisam, ne znam, koleginice Bojana Lekić. Bojana Lekić je rekla to, da. Da je ona imala... Da je Čeda javio. Da je ona objavila... Ja mislim da se ona vadila zato što je prvo objavila onu lažnu vest, pa sad kao evo prva sam objavila i pravu vest. Ali koliko znam, oni nisu objavili lažnu vest. Ali nisam sigurna koliko znam, baš iz tog razgovora ovde kod nas, da nisam sigurna, da mislim da je... Gledamo vas, samo vas gledamo. Samo vas gledamo. A kažite mi, kada govorimo o tom odnosu... To da televizija nije... Televizija RTS nije objavila vest da je Sloba uhapšen, to apsolutno ne može da bude tačno. Možda bude... A ko je objavio prvi tu vest? Pa ja mislim da su svi bili u istoj situaciji. Svi koji su imali ekipe, on je izveden, svi su videli da je izveden, ulazi u kola, sve je to... Kako se RTS odnosio prema novim vlastima? Kako se odnosio prema Đinđiću, prema Koštunici? Evo, na primjer, za vas, gospodine Crkvenjakov, pitanje kada je, recimo, Đinđić u Americi, a Koštunica je u Moskvi. Šta je prva vest u Dnevniku? Pa, mislim, to je mnogo... teško pitanje, zavisi ko šta radi, ali
prvo te situacije nije bilo. Dobro, ali kakav je bio odnos? Drugo, sad se prebacujem u jedno sasvim drugo vreme. U to vreme o kome govori ova serija su oni relativno sarađivali. A kasnije su se, kako bih rekao, razišli, pa su počeli teže da komuniciraju. Tako da su različite iskustva sa njima. Ja sam imao problema s Koštunicom jer je stalno bio uvređen i tvrdio da nije dovoljno na ekranu. Đinđić je čovek prihvatio da će biti onoliko koliko ga mi pustimo. Dakle, nikad nije pravio problem, nikad se nije bunio, nikad mi nismo imali problema sa finansiranjem. Tako da smo bili ucenjeni, ne znam da damo nešto ili ne damo. Sa Koštunicom sam imao jednu epizodu da... A to, ja mislim, nije bilo do Koštunice, već do pokojnog Tijanića, kojemu bio savjetnik, da zakažu vanrednu konferenciju za štampu u Palati Federacije, onda se to zvalo tako. I onda traže direktno uključenje, koje u tom trenutku bilo jako teško za izvođenje za nas. Nismo imali odgovarajuću opremu, ali računam, ako je stvarno vanredno i nešto mnogo važno i to traže, ajde da to uradimo. Pošaljemo reportaž na kola, instaliraju se tamo, konferencije za štampu, ne znam, negde popodne, prekinemo program da vidimo šta je to tako važno i veliko i bude ono, kako se to kaže, puć, bude ništa, bude jedna klasična konferencija za štampu, prazna. I posle toga, naravno, odbijemo da više svaku konferenciju za štampu, da se direktno uključujemo i tako dalje. I ja sećam, Koštunica i krug oko njega su bili strašno uvređeni, što mi ne obraćamo dovoljno pažnje na to i tako dalje, ali to jednostavno novinarski nije bilo dovoljno vredno da bi imalo takav tretman. Ali kažem, to sad ide mnogo dalje od ove serije. Mi možemo o tome pričamo do sutra. Možda je zanimljivo, ali nema veze sa serijom. Pa dobro, i treba da ima veze sa onim što se zaista dešavalo i što smo mogli da vidimo u seriji. Pa znate kako, ova serija, sad nešto da vam ja kažem. Kažite. Ova serija je postigla svoj cilj, a to je gledanost. Jel' tako? Svako ima svoju percepciju tog vremena. Neko ko je živo u tom vremenu ima percepciju odnosu na svoje iskustvo i svoje neke političke ideje. Ko nije živeo, on je recimo u seriji doživeo slobu kao dvostruku žrtvu zlog DOS-a i problematične familije. Mada ja seriju ne bi zvao porodica, ja bi seriju zvao par, jer sve se vrti oko para. Da sam pristalica teorija zavere, a nisam, onda bih rekao da je ova serija deo pranja događaja 90-ih, udaranja, glazure i tako dalje na njih. Ali ja sam racionalan čovek, ja ceo život se bavim televizijom, znači, pre 30-a godina ste vi rejting dobijali na hollywoodskim blockbusterima. Znači, kad imate dobar film, pa pustite, skoči rejting. Onda je sledeće bilo su španske serije. Onda su svi imali španske serije jer je to donosilo rejting. Onda je se krenulo sa realitima. Reality je pravio rejting, a posle nije ni rejting, nego je pravio pare od ovih SMS poruka i tako dalje. I najnoviji, kako bih rekao, trend, ono što pravi rejting su serije na srpskom jeziku, dakle razumljiva za ljude koji ne čitaju titli i tako dalje. I trenutno mi imamo jednu hiperprodukciju igranog programa, što je dobro za glumce, ovaj staff koji radi na tome. Ali mislim da nije najbolje za program, jer je kvalitet, kako bih rekao, vrlo problematičan. Ova serija, Porodica za mene, je eto jedan od tih pokušaja da se obezbedi rejting, dosta hrabar jer se zahvatilo jednu, kako bih rekao, jedan istorijski period koji je relativno blizak. Po meni je trebalo još jedno 4-5 peglanja tog scenarija da se ponovo prođe kroz dijaloge, kroz sve. Video sam neke uredničke intervencije, dakle ničim izazvane one delove gde vam uđe neki arhivski materijal ili
gde se priča o onaj čovek u belom mantilu o krajini i kako ih je Sloba napustio. Mislim da su to sve naknadne uredničke intervencije da malo izbalansira taj sadržaj. Dakle, to je neko moje viđenje od ove serije. Dakle, oni su rejting dobili. Gospodin Ristić, u jednom momentu se nasmeo kada ste pomenuli o čemu je, oko čega se zapravo vrti serija. A kažite mi, da li ste vi u tom trenutku verovali da će se Slobodan Milošević dobrovoljno predati? O čemu ste, kako ste vi doživeli dešavanja u vili ta tri dana? I sve ono što se dešavalo ispred? U senci scenarija ostala je jedna uloga koju je igrao Svetozar Svetković, Koštunic. Nije Đinđić obećao Amerikancima da će da isporuči, nego je Koštunic obećao. Prvi je on bio u Americi i obećao je Amerikancima da će da isporuči Hagu Slobu Milošević. I nije moguće da Sloba Milošević to nije čuo, nije znao. Kad se vratio u zemlju, došlo je do nesaglasnosti između premijera i predsednika oko toga kako treba isporučiti. Da li ga treba odmah isporučiti ili treba doneti zakon kako Koštunica, pa ubediti porodicu, pa šta ja znam i šta ja... Svetozar Cvetković je veliki glumac. Treba je da bude... Ono što je on odigrao, to bi Milivoje Živanović, veliki glumac stare generacije, rekao puć puruć. Baš kao da je sve vreme govorio puć puruć, puć puruć. Ništa nije rekao. Prema tome, osnova za to ima u Čedinom scenariju. I Čeda je Koštunicu smatrao da je on na nivou puć puruć. Tako je napisao. Htio sam nešto ovako da vam malo približim. Moj prijatelj Saša Crkanjakov, mi smo bili tada u kohabitaciji. On je za opštu javnost u RTS-u bio Đinđićevac, a ja sam bio Koštunjavac. Koštunicin. Koštunjavac. Ali smo ostali prijatelji. Zamisli se sad da su Đinđić i Koštunica bili u kohabitaciji, što je moderno danas u državi. Mogli su da... Oni bi danas vladali. I danas bi vladali. Dobro, naš današnji predsjednik spaja u sebi ta dva lika. Mislim da gospodin Crkvenjakov ima nešto da kaže. Ja sam se prevarila i želite... Ja se slažem s ovim što je Neša rekao, jer jednostavno... Evo, sad mi pričamo i on i ja smo u situaciji da smo znali sve ove ljude koji su u seriji personalno. Takav nam je posao. Malo čas sam ja rekao da Koštunica i Đinđić u početku nisu bili baš u klinču, nego su polako u njega ulazili, ali su ulazili u mnogome podsticani od ljudi koji su bili oko njih. Koštunica je u svoje okruženje koje, kako bi se to kolokvijalno reklo u Srbiji, koje ga je ložilo sve vreme. Dobro. Đinđić je imao svoje. Koštunic je imao Tijanića. Đinđić je imao vladu Popovića, Bebu čuvenog, koji nisu mogli jedan drugog očima da vide. Verovatno su taj svoj neki lični sukob projektovali i dalje do jednog političkog sukoba koji je u principu postojao. Dakle, to su neke dve ideje o razvoju Srbije, ali su morale i mogle da žive u kohabitaciji, a nisu. A kako se to odražavalo na medije u tom trenutku? A ja ne znam da će se Saša složiti... Mi smo uzeli jedan pravac koji je govorio pre Coke Lazovića, glavna urednica je bila Goca Suša. Ja sam i sa Gocom Sušom sa zadovoljstvom bio u kohabitaciji. Mi smo se dogovorili, Goca Suša i ja. Goco,
tvoja je poslednja. Dogovaramo se, ali tvoja je poslednja kad su u pitanju informativne emisije u kojima je tada radio i Saša. Znači, tvoja je poslednja. Ja predložim, ti možeš da prihvatiš ako ti se prihvata. Moja je poslednja u onim razgovorima koji su, znači, ja ti kažem, ti kažeš ne može, ali moja odlučujemo. I mi smo tako veoma dobro sarađivali. Veoma dobro sarađivali. Nikad mi neće biti jasno zašto je Đinjićeva strana koja je onako omalovažila Gocu, Sušu i rekla je nemam poverenje u tebi i ona se slonila. Ali kakav je konkretno bio uticaj na medije i ljudi iz Đinđićevog, pomenuti ljudi iz Đinđićevog okruženja i iz Koštunicinog? Da li vas je, ko vas je kontaktirao? Kako ste dobijali informacije? Pa da vam kažem, ja sam bio u funkciji, tada sam bio kad se to događalo, u funkciji ne generalnog direktora, ona je se poklapala. Ja sam bio u funkciji prinudnog upravnika na RTS-u. Mene je na to mesto postavio privredni sud u decembru mesecu. Prvo sam bio neki koordinator. Evo, jel mogu ovo da vam pokažem? Možete, naravno. Pa jeste bili u kontaktu? Sa kim ste bili u kontaktu tih dana? Ja sam bio u kontaktu samo dva puta sa Koštunicom i nekoliko puta sa Đinđićem. Evo, to je bila vlada i to je bila nova osnivačka. Tim rukopisom napisano, to možete da vidite. Kolegijum RTS-a od 5.10.2000. Znači, RTS je izgoreo. Dristić, Petar Lazović. Dobro? Kažite. I mene... Ja sam najčešće, pravo da vam kažem, kontaktirao sa tim čovekom koji me je postavio, sa Čović. Njega sam pitao. I ono što mogu da posvedočim ovde sad u ovoj emisiji, kad bi bila neka situacija, recimo šta ja znam, oko nekih para ili oko nečega, ja bi odlazio kod Čovića i Čović prvog čoveka koga bi okrenuo je Đinđić. Znači, ovde kod mene Neša, treba da im isplatimo plate, kako da nađemo sad 6 miliona maraka, znaš, i šta ja znam. Tako da, oko tih stvari je, što kažu, za to da dovedem Radeta Markovića i što mi uzimaju, da dovedem Radeta Markovića i ovog generala Pavkovića u studio, to nisam nikog konsultovao. Nikog nisam konsultovao. Vi ste radili otvoreni studio? Otvoreni studio. Imali ste intervju sa Đinđićem? Imao sam intervju sa Đinđićem. To mi je, ja mislim, najbolji intervju koji sam napravio u životu. Najbolji intervju i vrlo sam na neki način nesrećan što to nije sačuvan taj snimak. To bi tražio da bude objavljeno kad umre. Đinđić je bio vrlo fleksibilan tip. Prvi put kad sam ušao u njegovu kancelariju, on nije još bio premijer. O, kaže, kako je Bastilja? Dobro Bastilja. Čujete, kaže, Bastilju, treba mi. Preko Bastilja izgorela. Nije, kaže, izgorela. Čuvajte vi Bastilju. A kažite mi, kada sam pitala gospodina Crkvenjakova, pa nije mogao da mi da konkretan odgovor, kaže, nije bilo takvih situacija, ali to kako se državna televizija odnosila prema Koštunici, prema Đinđiću, pa ko je bio prva vest? Crkvenjakov se ne seća. Ko je bio prva vest, ako recimo Koštunica ode u Rusiju, a Đinđić u Ameriku? Đinđić je sale za tebe i mene. Za Crkvenjakova koji je bio voditelj dnevnika i ja koji sam bio prinudni upravnik, organizuo jedan ručak u svom onom drugom delu kabineta. Dobro. I upravo nas to pitao, kako ćete da rešite? Šta se dogodilo u televiziji? Đinđić otišao u Ameriku,
Koštunica otišao u Rusiju, sele se Evo, Mesić. Evo, znači situacija je bila. To je bila takva. I? Dnevnik je vodila Dragana Vasiljević, čini mi se, Dobro. Ili ne mogu da se setim ko. U Srbiji je nestala struja, ona je uplovila da, kao kaže, nestala struja, uključila nekog iz EPS-a, taj iz EPS-a uzeo banku, Koštunica je objavljen prvi, ali tek u 20. minutu. Dobro, ali pre Đinđića. Molim? Pre Đinđića. Pre Đinđića, jeste. Onda je Đinđić pozvao, bio i beba na tom ručku. To je bilo onako vrlo prijatno druženje. Bili smo Sali i ja. I Đinđić se sve vreme na neki način šalio. Dobro, kaže, ko je, gde ide Mitteran? Pita, gde ide Mitteran? Onda mu ja kažem, rekao, zavisi gde ode. Ako ode po unutrašnju, ide u 7. minutu. Prvo, možda uđe u dnevnik, u 1. minutu, sećam se to, ako mu otpadne točak na automobilu. Kad ide u ovo, a da 1. minutu kad ide u unutrašnjost Mitteran, počne francuski dnevnik, to nema šanse. Možda negde tamo 7. i 8. minut. I tako smo ćaskali na tu temu. Zato sam ja tu temu uzeo kao interesantnu, jer sam ja i pre nego što je Đinđić postao to, dok je još bio u opoziciji u Skupštini, imao s njim jedan razgovor, on me zvao da me pita da li u televizijama, kad je bio opozicija u Skupštini, da li u televizijama evropskim ima neki pisani dokument o tome kad je protokol, kad se kako održava protokol. Ja sam mu rekao da ima samo u BBC-u. Protokol, mislite na izveštavanje, kada kažete, na šta mislite? Pisani dokument na izveštavanju, da li je pre predsednik ili premijer. Dobro, dobro. Da li je pisani, da li neka televizija ima, u kojoj situaciji je prvo predsednik, premijer. Ja sam mu rekao da takvog pisanog dokumenta nema. Određuju urednici ono što je Saša rekao. Prema onome, šta se tamo dogovorilo? Znači, da li je bio protokolarni neki sastanak ili je bio važan sastanak, određuju urednici. Jedino u BBC-u postoji da sve može da bude, ali kraljica uvek mora da bude na prvom mestu i to u onom punom nazivu, njeno veličanstvo, niko to ne sme da skrati. Može, znači, London da propadne, ali prva reč u dnevniku njihovom je njeno veličanstvo kraljica, znači, njeno veličanstvo kraljica je danas konstatovala da je London potopljen. Kod ovih drugih procenjuju urednici, znate, onako, to je Saša u pravu, šta je bilo tako da. A gospodine Crkvenjakov, aha, kažite, kažite. Pa nešto da se nadovežem na ovo, jer jednostavno taj slučaj što ste vi pominjali, nisam bio u šihti, pa i ne znam. Jesi ti zaboravio to kad smo sedeli kod Đinđića u kabinetu? Skleroza nešto, ne sjećam se. Pa ti, lako je tebi da zaboraviš kad si stalno sedeo tamo. Samo da vam dodam, ja sam karijeru završio u diplomatiji. Znate, i tamo kad pravite međunarodni događaj, posetu i tako dalje, vi imate situaciju u kojima dođe vrhuška neka, izda se saopštenje od 15 tačaka, ali kad malo bolje pogledate, tu nema nikakvog sadržaja. Znate, tu su sve neki protokoli, pisma o namerama i šta je, znam nešto što nije jako konkretno. I imate, kako bih rekao, diplomatske događaje možda nižeg ranga, ali koji proizvedu konkretnu akciju, konkretan rezultat i tako dalje. I potpuno je normalno da urednik dnevnika procenjuje plasman u toj košuljici dnevnika na osnovu sadržaja posete i sporazuma koji su tamo potpisani, a ne na osnovu nekakvog državnog protokola ko prvi ide, predsednik Republike, pa predsednik Skupštine, pa Ustavnog suda, pa onda predsednik vlade i tako dalje. Predsednik vlade će u dnevniku uvek biti
možda i prvi, zato što ima konkretne stvari koje su vezane za ekonomiju ili za neki aktualan događaj. I potpuno je logično ovo što je Neša pomenuo, da je koleginica koja je tad radila dnevnik prvo krenula sa nestašicom struje ili velikim isključenjem, i to jeste događaj koji pre svega interesuje svet, a onda ovi razni posete diplomatski i tako dalje. Da se vratimo na ova tri dana o kojima smo i počeli da pričamo i koji su negde i tema razgovora. Tokom ta tri dana, kakav je bio uticaj nove vlasti? Kako ste dobijali informacije? Ko je bio taj ko je davao informacije? Na koji način ste dolazili do informacija? Ne sjećam se, pravo vam kažem, prvi način je ovo što imate agencije. Imali ste tada i Tanjug i Beta počela radi, ja mislim. Pa mi smo imali neki improvizovani prijem, pošto je sve bilo spaljeno u RTS-u, mi smo to dobili preko neko štampača i kompjutera. To vam je jedna informacija. Druga informacija, uvek imate ljude koji trče tamo na mesto događaja, pa se javljaju telefonom ili šalju kasete i tako dalje. I treći način je što vas neko zove iz urednika iz ovog biroa za komunikacije, pa pokušava da im proda neku informaciju, proda pod navodnicima, da je dostavi. Eto. Uvek vi imate i dan danas, ja ne znam da li radite u informativnom programu, ali su jako važne te personalne veze sa ljudima. Tako je, kontakti, da. Da, kako da ne. Političarima i tako dalje. To je danas vrlo lako, jer svi imaju mobilna telefona. Ranije je bilo malo teže. Morali ste da mu imate kućni broj, pa da ga zovete popodne da saznate nešto. Sad to ide bolje i sa SMS-om i tako dalje. Ali takve veze postoje u svakoj redakciji na svetu, uključujući famozni BBC ili šta ja znam. Dakle, tako funkcioniše profesija. Koliko je, evo, i za kraj pitanje, zapravo imam još dva, koliko je nakon 5. oktobra bilo, kakve su bile smene na državnoj televiziji, koliko je bilo lustracije, kakva je bila atmosfera? Nije bilo lustracije uopšte. Neša je tu bio bliže. Ja sam došao tek posle 8 meseci. On je bio odmah na licu mesta. Dakle, ovi, što bi Dačić juče rekao, mali miševi su pobegli odmah sami od sebe. Dakle, oni su nestali. Da se više nikad ne vrate. A ostali ljudi su, jedan po jedan, su se ili uključivali u program polako, odnosno vraćali u program, ili su rešili, a mnogo ih je to bilo rešilo, da izbegnu na BK televiziju tadašnju, koja imala mnogo bolje plate. Plata na RTS-u bila 50 maraka, tako nešto, bila smešna stvarno. I mnogi su otišli tamo. Dakle, prave neke lustracije, nažalost, moram da kažem, nije bilo, jer nije bilo ni vremena, ni pravnih osnova za to. Gospodine Ristiću, kakva je bila atmosfera nakon 5. oktobra? Pa znate kako, nakon 5. oktobra su u televizije bilo, Saša se verovatno seća, znači Čović je uspostavio kolegijum koji je postavio za vrhovno uređivačko telo, to ste videli. Kolegijum je počeo da dejstvuje. Međutim, u toku protesta u televiziji u Aberdarevoj se formirao takozvani štrajkački odbor. Ljudi koji su se pobunili protiv Milanovićeve. I taj štrajkački odbor je formiran kao telo. Tako da je kao jedno telo, upravno telo koje treba da određuje pravac. Kuća televizija da ide da ne bi ponovo došla u onu situaciju koja je bila. Znači, bila je neka vrsta dvovlašća. Ja sam bio prinuđen da se često pojavljam pred upravnim odborom i da pred štrajkačkim odborom i da odgovaram zašto je ovo, zašto je ono tako kao što sad odgovaram ovde. Zašto je ovo išao ispred, zašto je ona išao iza, šta je ovo, šta je ono. I ja sam to njima strpljivo odgovarao, računajući da neka harmonija treba da ostane u kući, sve do trenutka dok
sve do trenutka dok oni nisu tražili da ti njihovi zaključci koji oni donesu o tome kako radi televizija uđu u dnevnik. Uh-huh. E onda sam ja rekao, e to ne može. I oni su digli ruke i mene smenili. Tražili su da odem. Uh-huh. Zakazali su sastanak cijelog kolektiva i rekli da štrajkački odbor traži smenu prinudnog upravnika i zakazali ovaj sastanak i ja sam krenuo kući, uzeo tašnu i krenuo kući i u autobusu, ovo je interesantno, pričam zbog gospodina Đinđića s kojim sam ja, nisam bio njegov favorit, ali sam... Pa bili ste Koštunici. Bio sam Koštunici. Dobro. Ali sa jakim simpatijama prema Đinđiću. Da, dobro. Znači, biti Koštuničin sa jakim simpatijama prema Đinđiću i biti Đinđićev sa jakim... To je kohabitacija. To je kohabitacija. Dobro, sad ste dali recept. To je modern svet. Pa nema danas u svetu niko koji... I samo da vam... Evo, smeši se i gospodin Crkvenjakov. Kažite, završite, molim vas, to što... Ne, ja gledam što će Saša nešto da kaže. Ne, posle će da kaže, verovatno. Ne, pa čekam da završim. Evo, kažite nam to za Đinđića, dužni ste nam, prekinula sam vas. Bio sam u autobusu, čini mi se da je bio 23. Dobro. Zvoni telefon, ja dignem, kaže, gde si? Rekao, autobusu, idem kući. Što? Rekao, evo, ovi zakazali sastanak, smenjuje me, ne mogu da im odgovaram, ne znam. U, ali si ti fini čovek, kako ja idem tamo gde me pljuju? Vraćaj se, kaže, tamo i nemoj da se pomeraš od mikrofona dok te ne izbace. Evo... I ja sam se vratio i ostao. Još koliko sali? Još 4-5 meseci? Evo da pitamo gospodina Crkvenjakova, koliko još? Pa ja sam došao na konkursu koji je bio negde u junu 2001. Znači, maj, jun. Znači... Jesam li ti čestitao lepo kad si došao? Da, jel vas lepo prihvatio gospodin Ristić, čestitao sve kako treba? Ja sam nešto lepo ovo, što se kaže, smestio posle toga da se ne potrese mnogo, tako da mi smo u redu. Znači, Neša je odradio jedno 8 meseci vrlo teškog posla sa kućom koja je stvarno bila na kolenima i podigli smo je na noge. To je bilo do nas, to smo uradili, a posle su došli drugi stručnjaci. Znate, imam ja jednu teoriju, sad moram da vam kažem, ako imamo vremena i živaca. Imamo, naravno, sad kad imate želju da nam ispričate sve slobodno. RTS je moja kuća. Ja sam počeo sa 17 godina na radio u Beogradu, pa završio sam neke druge fakultete, ali sam na kraju ostao u RTS-u. I ja to doživljavam kao moju kuću, mada u principu, evo, ja već 15 godina nisam u RTS-u. Onda cele 90. godine ja sam bio izašao iz RTS-a, pa sam se posle vraćao i tako dalje. Ali doživljavam kao nešto moje. I kad smo bili u toj situaciji, Neša Ristić i ja, i Coka Lazović, i Gordana Suša i svi, mi smo ko volonterski, ko pod platom tamo, ali svi smo uprli sve snage da kuću podignemo. Bukvalno iz pepela, iz sramote i iz ruševina. I mislim da se to uglavnom uvek i dešava kad su ljudi koji su iz kuće na čelu RTS-a. A onda imamo stručnjake iz politikine kuće koje u stvari stalno uvode RTS-u u problematične situacije. Možda iz razloga što baš nešto nisu ni vezani za tu kuću, vezani su za kuću politika. Znači imate Vučelića koji napravi tamo haos i napravi jedno breme koje dan danas RTS vuče ovako istorijski. Onda dobijete Milanovića koji isto je iz politikine kuće koji tamo odsedi, uradi šta je uradio, uglavnom nije uradio ništa, na kraju završi u zatvoru i tako dalje. Onda te imate Tijanića iz politikine kuće koja sedi tamo 2,5 mandata, ali nije pomerio kuću, ostavio je, kako bih rekao, friziranu, zamrznutu i tako dalje. Sada imate Bujoševića u drugom mandatu ili drugom i po, koji iz politikine kuće, koji se uopšte ne obazira na to da nešto tamo mora se desiti sa informativnim programom, da se uravnoteži, da jednostavno kuća više ne dobija šamare. Jer RTS nije samo informativni program, RTS je kulturna institucija
koja jednostavno ima i druge vrednosti i mora da se čuva, ne može da se ruši zato što informativni program ne valja. Eto, moja teorija je da nama politika ruši RTS, politikina kuća. A politici se nikad ništa nije desilo kao kuća, osim što je sama sebe svela na niske grane, ali u principu nikad nije imala probleme, nikad nije imala demonstracije ispred, nikad nije imala štetu, nikad je niko nije rušio 5. oktobra jedan prozor razbijen i to je bilo sve. Evo, moje intimno ovako... Dobro, hvala vam na tome i hvala vam na uključenju. Htela sam samo za kraj da vas pitam, da li vas je neko kontaktirao od producenata da popriča sa vama o dešavanjima na televiziji uopšte tih dana? Da li vas je neko zvao? Mene lično ne, ja vam još jedan pokažem, moja uloga je relativno minorna u tome. Ja sam bio urednik dnevnika jednom nedeljno ili dva put nedeljno i tako dalje. Kolega Neša Ristić je bio stalno prisutan. A evo sad ću i kolegu Ristića da pitam. Mnogo vam hvala, gospodine Crkvenjakov, na odvojenom vremenu. Hvala i vama na prilici. Pre nego što vas pitam ovo za kraj, dakle, da li vas je neko kontaktirao, htela sam samo i da se dotaknemo izručenja Miloševića Hagu na Vidovdan. Iz serije se vidi da je njemu bilo jasno da će on na kraju završiti u Hagu. A takođe se pričalo i o tome da li se to izručenje izvršilo s namerom, odnosno namerno, na Vidovdan. Saša je bio tad generalni direktor on, a ja sam bio njegov pomoćnik. I on je kao generalni direktor otišao na službeni put u Nemačku, znači uoči 28. juna, i ostavio mene da upravljam televizijom. I ja sam za 28. juni pripremio neki otvoreni studio, neki, i onda je stigla ta vez da je ovaj, kako se zove, Milošević, otišao u Hag. Ja sam odmah okrenuo Đinđića i pitao ga: večeras imamo otvoreni studio, treba nam gosti, ko može da govori. Sve je još uvek u tajnosti, još se ne zna ni da je Milošević stigao u Hag. Još se nije video onaj snimak kad on helikopterom Kvora tamo stiže, avionom, ne mogu da se setim. Ja sam pitao, kaže, može, kažem, napravite otvoreni studio, ja ću ti poslati jednog člana vlade da zastupa vladu. I tako. I ja sam, ne mogu da se setim koji je član vlade bio. Ja mislim da je bio Vladan Batić. Ne mogu da se setim. Posle jedno-dva sata on panično zove. Ko on? Đinđić. Panično zove lično mene. On lično mene. I to se osjeća neka panika u glasu. Moram to da prenesem sve na neki način. Kaže, slušaj, pošalji mi ekipu, odmah imam nešto da snimim. Pošalji mi odmah ekipu, imam nešto da snimim. Dobro. Rekao, o čemu se radi? Malo pre mi je Čeda rekao da je danas Vidovdan. Ja to nisam imao u glavi. Prema tome, tačna je informacija da Đinđić nije znao dan, da je Vidovdan, na dan kad je doneta odluka da se izjavio. I on je snimio taj, ja mislim da to možda se nađe, ta izjava njegova u kojoj on na neki način malo relativizuje to, pa nismo imali u vidu, pa ovo, pa ono, ali na neki način se i blago onako izvinjava što je to baš urađeno na izjavu. Glavni problem je dokumentacija televizije Beograd je taj što taj deo kad smo bili u Košutnjaku velikim delom nije sačuvan. Znači, ne znam da li ta izjava Žinjićeva bi mogla da se nađe, a bila bi vrlo interesantna u dokumentaciji. Znači, ja sam tog dana pravio otvoreni studio. Ne znam, ne mogu se setim ko je vodio dnevnik, ali opet je upravljao Coka. Otvoreni studio o odlasku Žinjića u Hag. I na kraju tog studija sećam se da smo objavili onaj snimak gde on izlazi i ulazi u onu
kako se zove, Hašku prostoriju. I to je bio valjda najdramatičniji snimak tog dana. Za kraj sam htela da vas pitam, da li je vas neko kontaktirao iz produkcije tokom rada na seriji? Ja sam juče razgovarao sa velikim brojem kolega, reditelja, pitao sam i šta misli o seriji, prijatelja, šta ja znam, ovih, da vam kažem, moji prijatelji i moji ljudi sa kojima se družim, to su uglavnom ljudi iz stare televizije, znate, ili iz radija, ili iz televizije, ili iz novinarstva, onako, u širem smislu reči. Ne samo da me nije niko kontaktirao, nego nije ni njih niko kontaktirao. Nije ni njih niko kontaktirao. Bože, kaže, pa ja to i ne gledam. Kaže mi jedna koleginica koja, a mogu da kažem njeno ime, koja odgovara za trezor, znate, ono, za stvari koje su se događale. Bože, kaže, pa ja to ne, Bojana Andrić. Dobro. Eto. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu i hvala na ovim nekim pojašnjenjima i informacijama i zanimljivim anegdotama koje ste nam ispričali, koje su dragocene i svakako zanimljive da znam. Ja imam knjigu koju sam napravio kad sam reklamirao Čedu. Mogu da reklamiram. Ovo je Sano Srbić Đinđićev. Dobro. To je Đinđićeva knjiga. Moj sukob sa prošlošću. To je Čedina knjiga. I imate ovu koju sam ja posudila na kratko. To su anegdote. To su anegdote. Ovaj... Ima i o Tijaniću i o... Ne mogu da se setim da li ima o Saši neka anegdota. Mnogo vam hvala. Hvala i vama još jednom, gospodine Crkvenjakov.